narod pita, kao što znate. Telefon ne prestaje da zvoni. Aneli, ja sam te prekinula, ali nastavljamo mi sa tom temom. Hajde da uključimo odmah i nekog od vas koji je pozvao na 0677-300-300. Halo, dobroveče, ko je sa nama? Molim vas, samo utišajte ton na vašem TV ekranu i slušajte nas isključivo u slušalicu. Halo. Halo, dobroveče. Dobroveče. Ko je sa nama? Kako ste? Kako ste vi? Pa pravo da ti kažem, onako ništa, sve nešto specijalno. Pa ja ne znam da li su svi prepoznali glas, ali ja ako dobro poznajem glasove, meni je ovaj glas jako poznat, iz sezone u sezonu. Pa, dobroveče, još jedno moram reći samo da po prvi put gledam Narod pita, znaš? Tako i zvučite. Kao da niste nikada učestvovali. Da, po prvi put gledam Narod pita i pravo da ti kažem, jako su mi zanimljivi gosti i kako se zove. Jako su mi zanimljivi gosti i nekako bih pozdravio ovim putem, ajde da kažem, čast izuzetcima. Koga biste prvo pozdravili? Pa to ćete vidjeti možda, prvo koga bi pozdravio? Da, da. Koga biste prvo pozdravili? Pa, aj sad da... Jer verujem da je sada kod vas jako teško odlučiti to. Da. Ne znam se ko vam je simpatičniji, sigurna sam. I draži. Mogu ti reći jako teško i baš večeras po prvi put gledam Narod pita i baš lijepe riječi čujem o meni. Mogu ti reći da je ovo po prvi put. Da. Aneli, zašto me gledaš tako? Pa ništa. Pa zašto? Jesi prepoznala glas ili... Ne. Nisi? Ne, slabo ću. Kako? Da li možete? Da li možete? Jako slabo čujem. Da li možete da od tolike ljubavi ni glas ne može da se prepozna? Evo, to je pitanje za Aneli. Da li je moguće da od tolike ljubavi više ni glas ne možeš da prepoznaš? Slabo se čuje. Ja čula odlično. Slabo čujem, stvarno. Možete ponoviti nešto? Pa ja bih zamolio ljude samo da pojačaju. Da pojačaju tamo, možda će, kako se zove, prepoznati. Volio bih da se pojača onako malo moj glas. Od početka emisije se nije ovoliko smela. Sad je ne znam, zato što vas ne čuje ili... Svim se Mileni na spaci, jer ona ne konta. Ne, nisam uopšte skontala da janjiš, ja? Trese se. Evo, ja mogu da posvedočim da se Aneli nešto izgubila. Aneli, jasno ti je da je janjiš na vezi. Pa ima osmeh, mogu ti reći sada, veći nego ta djevojka iza nje. Nego Jovana? Kako, nisam čula. Kažem, ima osmeh, više se smije nego ta djevojka iza nje, iza ta. Jovana, mahni, da znaju ljudi malo presatno. Janjoše, pratiš prvi put Narod pita, a sigurno sam da si pun pitanja. Da, da, imam dosta pitanja. Imam dosta pitanja, nekako imam neku inspiraciju sad. I reci ti meni ovako, ajde krenut ću. Reci mi, ima li iko tu u studiju od svojih gostiju da mu je drago da mi čuje glas? Nekako su svi nasmeni, ja bih po osmehu zaključila da je svima drago. Evo, ako nekome nije, oni će reći, bebice, ti je drago da čuješ Janjoša? Naravno, meni je uvek drago kad mi čuje. Takođe. Aneli? Može to da ne. Eto, svima je drago, jel veruješ? Dobrodošao si. Dobrodošao u klub. Biće ovo zanimljiv razgovor, ja ti to obećavam. Evo, ja onda prepuštam, neću ništa ni da te pitam, ti pitaj koga želiš i šta želiš. Pa evo, krenut ću, pošto su tu dvije djevojke, jedan muškar.